Hajde da uradimo neke primere poredeći apsolutne vrednosti. Dakle, recimo da ste se zapitali kako minus 9, zapravo apsolutna vrednost broja minus 9, kako se to poredi sa apsolutnom vrednošću, samo da smislim broj, sa apsolutnom vrednošću broja minus 7. Hajde da razmislimo malo o ovome i o tome kako izgleda minus 9 i gde se nalazi na brojevnoj pravoj i gde je minus 7 na brojevnoj pravoj. Hajde da vidimo što uopšte znači apsolutna vrednost i onda bismo najverovatnije mogli da uradimo poređenje. Postoje nekoliko načina na koje možete razmišljati o ovome. Jedan od njih je možete ih nacrtati na brojevnoj pravoj. Dakle, ovo je 0, ovo je minus 7, a onda je minus 9 upravo ovde. Kada govorite o apsolutnoj vrednosti broja, vi u stvari govorite o tome koliko je taj broj udaljen od nule, bez obzira na to da li je levo ili desno od nule. Dakle, na primjer, minus 9 je 9 ulevo od nule. Tako da je apsolutna vrednost broja minus 9 tačno 9. Minus 7 je tačno 7 mesta levo od nule. Tako da je apsolutna vrednost minus 7 u stvari plus 7. Ako ćete da upoređujete 9 i 7, onda će sve biti mnogo direktnije. 9 je očigledno veće od 7. Ukoliko se ikada zbunite pred znakovima za manje i veće, samo se setite da je znak otvoreniji ka većoj brojci, tako da ta strana označava veću cifru. Ako bismo da zapišemo ovo, a to je zapravo istinita izjava, ako uporedite ove brojeve bez njihovih apsolutnih vrednosti, takođe je tačno da je minus 9 manje od minus 7. Obratite pažnju na uži deo znaka. On ukazuje na manji broj. I to je zanimljivo. Minus 9 je manje od minus 7, ali njihove apsolutne vrednosti, jer je minus 9 dalje ulevo od nule, ali apsolutna vrednost broja minus 9, što iznosi 9, je veća nego apsolutna vrednost broja minus 7. Postoji još jedna tačka gledišta, a to je ako utvrdite apsolutnu vrednost broja, ona zapravo predstavlja pozitivnu verziju dotičnog broja. Ako hoćete da izračunate apsolutnu vrednost broja 9, ona iznosi 9. Ili apsolutnu vrednost minus 9, ona takođe iznosi 9. Kada posmatrate to vizualno, to je zato što su oba ova broja jednako udaljena od nule. Ovo je 9 udesno od nule, a ovo je 9 ulevo od nule. Hajde da uradimo još nekoliko ovih primjera. Hajde da kažemo da želimo da uporedimo apsolutnu vrednost broja 2 sa apsolutnom vrednošću broja 3. Pa apsolutna vrednost pozitivnog broja biće sam taj broj. 2 je 2 udesno od nule, tako da će to jednostavno biti 2. I onda apsolutna vrednost broja 3, to će na kraju biti 3. To je zapravo prilično jasno. Dakle, 2 je ovde jasno manji broj, tako da jasno dobijemo da je 2 manje od 3, ili da je apsolutna vrednost broja 2 manja od apsolutne vrednosti broja 3. Ovde imamo manje od, recimo da ste želeli da uporedite, samo da nađem odgovarajuću boju, apsolutnu vrednost broja minus 8 i apsolutnu vrednost broja 8. Oba broja su isto udaljena od nule. Ovo je 8 nalevo od nule, a ovo je 8 nadesno od nule. Tako da se obe ove vrednosti svode na 8. Apsolutna vrednost minus 8 je 8 i apsolutna vrednost broja 8 je 8. Tako da je jasno 8 jednako 8. Dajte da uradimo još nekoliko primjera. Recimo da želim da uporedim apsolutnu vrednost broja minus 1 i da to želim da uporedim sa brojem 2. Apsolutna vrednost minus 1 je samo pozitivna verzija minus 1, što je 1. Dakle, 1 je očigledno manje od 2, ili možete gledati na to kao da je apsolutna vrednost minus 1 vidno manja od 2.